Naravno da mi je veliko zadovoljstvo i da ponovo boravim ovde u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Mi smo nedavno imali sednicu dve vlade u Trebinju. To je kontinuitet naše dobre saradnje i onoga što smo ustanovili pre više godina i što sada redovno održavamo, a to je da se međusobno dogovaramo na tim zajedničkim sednicama šta treba da uradimo u narednom periodu i da, tako kažem, podvučemo crtu da vidimo šta je do sada urađeno. Mi to ne vidimo kao neku spoljno-političku aktivnost, da tako kažem. Zato ja nisam na neki način mnogo više prisutan ovde, jer ja ne smatram da je to sada neka spoljno-politička aktivnost, jer i po sporazumu koji mi imamo o specijalnim vezama, a na kraju krajeva i po Dejtonskom sporazumu, gde je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, mi ovaj entitet smatramo blisko vezanim za Srbiju. Naravno, po tom Dejtonskom sporazumu mi smo spremni da potpišemo i sporazum o specijalnim vezama sa Federacijom, ali oni to nikad nisu hteli. I sa druge strane, normalno je valjda da mi vodimo računa o svom narodu koji žive u Republici Srpskoj. Pa znate, kad neke zapadne zemlje na hiljade kilometara, desetine hiljada kilometara vode računa o narodima koji nisu, o drugim narodima, kao što je albanski, ko će nama da ospori to pravo? Mi, kao što znate, poštujemo Dejtonski sporazum i mislim da tu nema nikakve dileme. Mi nijednim svojim potezom ne želimo da ugrozimo stabilnost i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i trudimo se da dajemo elemente za regionalnu stabilnost kako bi to bio ključni činilac i uopšte stabilnosti u čitavoj Evropi. Kao što je i predsednik rekao, mnoge su zajedničke aktivnosti koje smo radili, mnogo toga čeka još na razne dozvole da se realizuje do kraja, naročito ovi infrastrukturni objekti, kao što je most. Želeo bih da kažem da takođe imamo i veoma ozbiljne i dugogodišnje razgovore o energetskim pitanjima. To se još započelo još kad sam ja bio premijer, a tome ima već 4 godine sigurno. Naročito to predsednik Dodik zna, sa Italijom smo pričali o tome, pa čak i potpisivali određene sporazume. Znate, veoma teško ide to usaglašavanje, naročito sa institucijama u Sarajevu i kao što ste i sami rekli ovde, i pitanje utvrđivanja granice. Ja ne vidim da tu postoje neka velika sporna pitanja, to je samo pitanje političke volje, da li se to želi ili ne želi. Uostalom, ne treba oko nekih pitanja stalno praviti politička pitanja, kao što je sada bila trasa za autoput, pa sada iz jedne dobre namere dođemo do toga da čekamo stalno neka politička rešenja, kao da je reč o pitanjima koje su bitna. A građanin iz Srbije i Bosne i Hercegovine, da li je on Srbin, Hrvat, da li je musliman ili Bošnjak, kako se to sada kaže, kad živi u nerazvijenom kraju i kad nema puteva, kad nema pruge, kad nema infrastrukture i komunikacije, svejedno mu je na kraju krajeva da li je to pitanje političko, to je životno pitanje. Da vam kažem, ne znam sad da li mene prisluškuju, pošto sam čuo i da i rade na meni. Čim se važan prisluškuju? Da je rade i na meni. Inače bi se naljutio da nisam na tom spisku, znači da nisam važan. Malo se šalim, ali šta imaju nas da prisluškuju? Pa šta mi sve što imamo da kažemo, mi kažemo javno. Šta to mi radimo nešto tajno protiv nekoga, ali to pokazuje jedan odnos, umesto odnosa međusobno, da gradimo neki odnos poverenja i zajedničke saradnje, mi sada idemo toliko daleko da sada se
da sada su te bezbednosne obaveštajne aktivnosti usmerene na Republiku Srbiju. Mislim da se razumemo, nije to jedini slučaj, ima i drugih. Samo nisu otkriveni. Drugih, ali još nisu otkriveni. O nekima smo mi pričali i ranije iz nekih zemalja oko Srbije koje obaveštajno rade prema Srbiji. Mi ćemo se naravno braniti na svoj način. Ali još jednom ponavljam, sve što imamo da kažemo, govorimo javno. Pa znate šta, ja ne mogu da idem tako daleko u svemu tome, zato što je Srbija učestvovala u briselskom dijalogu i samim tim je na neki način to bio dogovor da oni učestvuju u regionalnim inicijativama, kao što je ovaj proces u saradnji u jugoistočnoj Evropi. Naravno da je sada to pitanje gde će biti taj sastanak, kako će se on organizovati, to nije pitanje o kojem je neko sa nama razgovarao, niti smo se mi mešali u tako nešto. Ali nezavisno od toga, on učestvuje na raznim mestima i dolazi na razne skupove. Nedavno je bio, on koristi svaku priliku da se negde pojavi i da priča neke svoje priče. Nedavno sad su bili u Dubrovniku, oni ministar iz Albanije, pričali su o genocidu i tako dalje, Srbije na Kosovu. Jednostavno, ali uglavnom to priča kad ja nisam tu. Zato sam ja i došao da vidim šta će on da kaže, da će uopšte da kaže, ali eto, on se uplašio od toga i on u suštini stalno se žali na Bosnu i Hercegovini da mu ne daju vize, jer Bosna i Hercegovina, pre svega zbog Republike Srpske, ne priznaje Kosovo.